Marko, ja sam to da napravim razliku. Ovde sam odvojio ovih 8 tvojih. Tamo sam razgovarao s Sekulićem, Gajićem i završio razgovor sa Ristovom. E sad... I ovi su moji. I Ristov je moj. Da, tvoji. Ti si ovu decu gurao. Za trenera je jako bitno. Potpuno je normalno bilo da Ristov i ne znam ko da ne nabram. Ali ovih 8, ova deca, ovaj centar šuta ovog malog, svi ovi, to je ipak nešto, tvoj ručni rad, tvoje delo i u kojoj meri sad to, njih 8 i ovo što imamo i ono što treba da dovedemo, više ne možemo da govorimo hoćemo ili mi moramo, ako se nešto mora, naredno prvenstvo ili treba nastaviti proleće da bude u jesen. Pred teškim si poslom, ti si digao lestvicu. Da, digli smo lestvicu i napravili smo jednu grupu igrača ovaj, koji ono što smo pričali evo, od januara meseca, sad je jun, znači 6 meseci maltene bezmalo, rade dosta ozbiljno i pristupaju ozbiljno stvarima, a imaju ovaj, jedan dobar potencijal. Tu je bilo u tih 8 momaka, ja mislim 5-6, ne mislim, nego 5-6 još ima da odigra za juniore, možda i više. Jeste. Tako je. Znači, to su generalno po godištu u mladinci, juniore su. Pa tu je Oliver 19 godina najstariji. Ali i on je mladinac. Da. I oni, i Džigi, i Hans, i da ih ne nabrajam sad, ali ja mislim da ih 7-8 bilo na kraju. Da, ali ovaj, ono što je suština jeste da moramo imati neki stabilan i valjan plan da bi išli dalje, a da imamo neku dobro početnu osnovu. Imamo je, za to treba i nadogradnja kroz rada i treba nadogradnja kroz dopunsku selekciju. To su dve stvari koje su jako bitne. Ako se one naprave, onda bi Radnički trebao da ide i da gleda više i da ide jedan korak dalje. Znači kako, neću ti, ja smo drugari, neću da ti se sad udvaram ili da te hvalim. Ono što je jako bitno bilo, ti si u Vlasincu našao, ovog Stojanovića si našao, Stojkovića ti je poslao Makedonac, ovu decu si izvukao iz podmatka i to je ono što je bilo jako bitno i što karakteriša tvoje vrednosti trenerske i ljudske, da više niko ne može priča o tome da mi kao to dovodimo. Ovo što si ti uradio, to je zaista ručni rad ili tvoj umni rad koji je jako bitan za ovo sutra. Jeste, opet se vraćamo. Ljudi ne znam koliko su svesni ili nisu svesni. Ti si im obezbedio 8 igrača bez naknade. Da, tako je. Ali i tih 8 igrača koji negde u perspektivi mogu 2-3 godine ovde da igraju i da naprave i sebi priču i da naprave priču klubu. Tako je. To je jako bitno i da eventualno klub ima neki benefit od toga. Imamo dosta mladih, imamo ta 3-4 neka, ja bih rekao, stuba ekipe. Zna se koji su. Oko kojih se i napravilo ovo što se napravilo. I ovi momci su svako od njih individualno malo porasto, da ih ne nabrajam. Ali mi smo napravili pre svega jednu lepu atmosferu, to moram da kažem. Mislim da je ona bila okej od početka, ali eto, rezultati nisu ispratili. Kad nema rezultata, ne može to baš sve tako da ide na ovo, ali eto, sad su nas u drugom delu i neke i dosta atraktivne utakmice ovde i puno golova i ovo danas. Mislim da je protivnik onako došao, u stvari bio već demotivisan posle 10 minuta kada je bilo 2-0 ili koliko već i ovaj, ali mi smo, da se vratim samo jednom dve rečenice na utakmicu, zadnjeg minuta, mislim, izuzetno dobro izgledali i bili atraktivni. Bili, ma išla lopta. Išla lopta, sjajno, tako imali. Radivojević je mogao još 2-3 da da. Tako je i ovaj, ali Radivojević sjajno 2 puta namestio gol, zašto za te napadače koje uglavnom interesuje samo gol, to ne rade, on ima 2 asistencije. To je takav igrač. Tako je. Znači, to je jedna velika vrednost i tako da su odigrali jedan za drugog u puno akcije i puno situacije i onda je stvarno bio lep utisak. Eto, to je ono što je bilo bitno da smo na ovakvom vremenu, na ovakvom terenu, a vreme je bilo sjajno za igru, to i to moramo da napomenemo. Pogotovo drugo. Tako, ostavili ovaj, takav utisak i zatvorili sezonu ovde jednom ubedljivom pobedom, kao što smo i jednu lepu pobedu imali na početku ove polusezone protiv Dubočice. Kada je ona lestvica u pitanju, ti si podigao svima nama da drugačije počnemo da razmišljamo ponovo ili kao nekada o Radničkom. Tako treba da razmišljaju ljudi u klubu, tako treba da razmišljaju ljudi u gradskoj upravi, jer ne smemo više da pravimo greške, da upadamo, ispadamo i tako dalje. Ti sad na poslovnom zadatku, ne mogu kažem svojim saradnicima, da mislim da ti je Marko Mančić dosta pomogao,
mora se nađu neki igrači, mora da se komponuje tim. Evo, svemu tome ćemo tek razgovarati, da završimo ovo prvenstvo. Očekujemo i skupštinu kluba, očekujemo pojačanja i u njihovim redovima. Pa tako je, mislim da je, stvari su jasne u fudbalu i tu nema mnogo fudbala. Nema improvizacije, i nema slučajno. Tako je, ako mi svi krenemo od počeo od tih momaka koji imaju 18 godina do ljudi koji vode grad i sport u istom pravcu, odnosno svi budemo krenuli tamo gdje želimo da budemo, onda ćemo stići. Ako nigde ni stručni štab, nigde ni tim, nigde ni uprava bez tima i tako dalje, ne može to tako. Znači sve jednostavno moramo da budemo, to je jedan sklop, jedan mozaik i tako se rasti, tako se ide gore. Jedno bez drugog jednostavno ne može. Mi smo, kažem, napravili dobar ambijent, uprava nas je sjajno ispratila, pola godine imamo sjajan odnos, ja to mogu slobodno da kažem, sjajnu saradnju i to je rezultiralo da delujemo ovako. Da bi delovali dalje ovako, sve te stvari moraju da budu onaki kakvi trebaju da budu i da probamo da napravimo jedan iskorak, a mnogo puta smo rekli da ga zaslužujemo. Ne smijem da se ogrešim, mi smo zaboravili jednog, ovaj mali Antić, interesantan levak, zamisli jednog dana da dobiješ dva beka. Neće on, Božo će da igra još 15 godina ovdje, tako da Antić... tako, dobro. Dakle, 9, ne 8, pogrešili smo. Šta? 9 mladih. Sa tim Antićem ali? Pa dobro, da, sa Antićem, sa malim ovim Blagovićem koji ima nažalost peh, pa i on je jako interesantan. Dete, Ignića nije bilo danas. Ignića nije bilo zbog kartona, tako je. Kamenovića koji isto ima 21 godine. Pa ceo tim si napravio mlad. Marko, bravo, hvala ti. Vidimo se, prijatelj.